Dnevni horoskop za 18. jun 2023. Ovan, vredi poslušati savete starih poznanika. Zahvaljujući njima nećete pogrešiti i uzalud trošiti energiju jer ćete odmah shvatiti kako najbolje da postupite. Verovatno ćete dobiti važne informacije i vesti koje će vam reći kako da prilagodite svoje planove kako biste brže ostvarili svoj cilj. Ne zahtevajte od sebe nemoguće. Ovaj dan teško da je pogodan za neke posebno teške slučajeve. Biće dobro da se odmorim. Možete putovati negde sa svojim najmilijima. Promjena pejzaža će pomoći da se podesi na pozitivan način. Posao, ujutru budite spremni na prepreke u poslovnim kontaktima. Može doći do kašnjenja i grešaka prilikom potpisivanja poslovnih papira. Zvezde će negativno uticati na vašu poslovnu reputaciju i rad uopšte. Ako je moguće, pokušajte da nađete vremena za opuštanje danas, bit će bolje. Uzmi slobodan dan. Danas ne treba da radite posao, oni vam ne idu u prilog. Zdravlje. Dan stresa na nervni sistem. Događaji koji se brzo menjaju izazvaće paniku. Mentalno opterećenje će značajno smanjiti opšte blagostanje, a divlja mašta Ovna podstaći će odlučnu akciju. Ljubav. Danas lični planovi Ovna možda neće biti izvodljivi zbog posebnosti situacije ili raspoloženja. Prva polovina dana može biti puna misterija, nije isključeno otkazivanje ili odlaganje planiranog termina. Kako se večer približava, osjetljivost će se povećati, preporučljivo je da postanete malo delikatniji u šalama. Vik. Slagati se sa drugima danas će biti posebno lako. Neće proći mnogo vremena da se dogovorite sa onima sa kojima ranije niste našli zajednički jezik. Ljudi koji su ranije bili neprijateljski raspoloženi ponašat će se iznenađujuće ljubazno. Možda ćete čak moći da se sprijateljite sa njima. Mogući su manji nesporazumi kod kuće, a nisu isključeni ni domaći problemi. Brzo ćete ih preboleti ako ne budete previše frustrirani. Možda će biti neočekivanih troškova, ali će najverovatnije biti mali iznos. Posao. Danas ćete brzo poboljšati svoje veštine. Vešto delite svoje znanje i iskustvo, poslovno partnerstvo je savršeno aktivirano. Zahvaljujući obostrano korisnim sporazumima, moći ćete da proširite svoja partnerstva. Druga polovina dana obećava vam borbu i prepreke. Zdravlje. Želje da zaradite više prevazilazi vaše fizičke mogućnosti. Ne možete tako mučiti svoje telo. Skloni ste da jedete uzbudljive situacije, a to se može pretvoriti u banalnu gojaznost, što će se veoma negativno odraziti na vaše opšte stanje. Naravno, vi ste najizdržljiviji od svih znakova zodijaka, ali čak i veliki bik ponekad treba da se opusti. Ljubav. Zaljubljeni bik treba da bude svestan neizvesnosti događaja u prvoj polovini ovog dana. U ovom trenutku bolje je ne razmišljati ni o čemu za budućnost, jer postoji veliki rizik da se to vidi u iskrivljenom svetlu. Zvezdama se savjetuje da planiraju komunikaciju sa partnerom za večer, dok bi bilo lepo da se zalihe smislom za humor. Blizanci. Sigurno će postojati želja da se opustite i zabavite, odložite posao i dobro se provedete. Danas si to možete priuštiti. Međutim, važno je da se ne zanosite. Ako sledite sopstvenu neozbiljnost, onda ćete sami sebi stvoriti probleme za čije rešenje će biti potrebno više od jednog dana. Posebno je važno biti oprezan u svemu što se tiče novca. Dan definitivno nije pravo vreme da ih nasumično protraćite. Razmislite dva put pre nego što napravite neplanirane kupovine ili učestvujete u bilo kakvim sumnjivim projektima. Posao. Bit ćete zavisni od okolnosti. To može biti zbog izvora informacija, pa čak i vremena. Posebno ćete pokazivati interesovanje za glasine i tračeve, posebno ako su razgovori materijalne prirode. Neke informacije će vam zaista biti od koristi jer će vam reći pravi način za rešavanje važnih financijskih pitanja. Zdravlje. Priredite sebi dan pozitivnih emocija. Ružičasta percepcija stvarnosti povećat će samopoštovanje. Dobro raspoloženje ne samo da će oterati sumorne misli, već će i vratiti opšte blagostanje tela. Prepustite se kućnim plesovima ili se prepustite opuštajućoj masaži u slobodno vreme.
kreativno razvijena priroda blizanaca uporno zahteva načine da se ostvari potencijal. Ljubav. U prvoj polovini ovog dana blizanci se ne odlikuju jasnoćom želja i jasnoćom planova. Oni su u stanju da nešto zaborave ili pobrkaju, padaju iluzije o sebi ili da zavedu partnera. Zvezde toplo preporučuju da sačekate veče i tek onda pokušate nešto da uradite. Rak. Problemi koji su vas nekada ozbiljno mučili danas se mogu rešiti iznenađujuće lako. Prvo, intuicija će vam reći kako najbolje postupiti i šta treba učiniti da biste brže postigli željeni rezultat. Drugo, u blizini će biti ljudi kojima se možete obratiti za pomoć i savet. Treće, okolnosti će se ispostaviti dobro, a vi nećete biti na gubitku i iskoristiti ovo. Biće prilike da provedete vreme sa voljenima. Neki rakovi će obnoviti stare veze, pomiriti se sa onima sa kojima su bili u svađi. Dan će biti povoljan za ljubavnike, romantični sastanak će proći i bolje nego što biste očekivali. Posao. Dan je pun zanimljivih i originalnih ideja u profesionalnom smislu, ali se u isto vreme neće ostvariti sve što želite. Iako postoje svi preduslovi za to, otvara vam se nova perspektiva. Ali može se ispostaviti da vam neke životne okolnosti neće dozvoliti da dovršite svoj plan. Zdravlje. Zašto se mučiti beskorisnim i praznim iskustvima? Vreme je vaš saveznik. Naučite da mirno reagujete na događaje koji se dešavaju oko vas. Ravnomerno rasporedite periode odmora i aktivnog rada. Ljubav. Danas će zaljubljeni rakovi morati da sačekaju popodne da ponovo počnu da preuzimaju kontrolu nad situacijom. Mnogi rakovi u ovom trenutku radije će držati svoja osjećanja pod kontrolom i igrati ljubavnu igru prema pravilima koja su za njih sveta. Možda će biti previše skromni ili donekle razboriti. Lav. Vredi biti strpljiv jer je teško danas brzo postići cilj. Na putu se mogu pojaviti neočekivane poteškoće, a nisu isključena ni kašnjenja zbog tuđih grešaka i nepažnje. Ali nećete ozbiljno brinuti o tome, nećete izgubiti samopouzdanje i sigurno ćete postići željene rezultate. Nije sa svima lako slagati se. Pokušajte da se držite podalje od onih koji često pokušavaju da vas izbalansiraju, provociraju i kritikuju. Volja je izbjegavati sporove, danas mogu uzeti posebno mnogo energije. Posao. Tokom celog dana imat ćete neverovatan vrhunac aktivnosti. Ali većina slučajeva i važnih događaja se distribuiraju na početku dana. Ako iznenada morate da pokrenete sopstvene inicijative, onda pokažite hrabrost. Prva polovina dana ostaće upamćena po svetlim i burnim trenucima. Zdravlje. Slava je danas dan promene. Svetli predstavnici znaka su veoma upečatljive prirode. Njihova unutrašnja iskustva potkopavaju zdravlje kraljevskih lica, što utiče na njihov izgled. Vaša koža je posebno pogođena. Danas imate puno slobodnog vremena, posvetite ga sebi. Neće biti suvišno prijaviti se za jednu sesiju u banji. Odjednom ti se sviđa. Nova slika menja ne samo izgled, već i samosvest. Ljubav. Danas je lavovima bolje da izaberu suzdržanost, tajnost i razboritost kao taktiku u ličnim poslovima. Ne dozvoli sebi previše. Bolje je sačekati malo sa novom ljubavnom inicijativom i aktivnim nastavkom prethodnih utakmica. Nije dan kada vredi pokušati detaljno predvideti budućnost. Devica. Dobar dan za komunikaciju, sastanke sa novim poznanicima. Biće lako slagati se čak i sa onima koji uopšte nisu kao ti. Neki će biti potpuno fascinirani tobom, odmah će poželjeti da se druže, ponudit će nešto zanimljivo. Moguća je i romantična atrakcija. Nove veze će brzo postati ozbiljne. Mnoge device danas imaju tendenciju da precijene svoje snage, a onda brinu o činjenici da nisu mogle da ostvare sve svoje ciljeve. Pokušajte da gledate na stvari realno, to će pomoći da se izbegnu razočaranja i prazne nade. Posao. Danas ćete pokazati svoju radoznalost, vaša intuicija će se povećati. Samo neće svi predstavnici ovog znaka moći da izraze svoje misli. Neki će biti stidljivi i nesigurni. Ali ne treba da očajavate što vam malo nedostaje hrabrosti. Ako se planiraju jednostavne stvari, onda ih rešite u prvoj polovini dana. Zdravlje.
Predstavnike znaka odlikuje loše zdravlje i melanholično raspoloženje. Stalni recidivi hroničnih bolesti su izbačeni iz uobičajene životne kolotečine. Dobar dug san i večernji lagani odmor u krugu porodice pravi je lek za današnji povećani umor devsa. Ljubav. Danas će okolnosti početi da idu u prilog ljubavnim snovima device u popodnevnim satima. Biti ispred događaja i pokušavati ujutro da pokrenete svoje planove znači osuditi i sebe i voljenu osobu na razočaranje. Kada planirate sastanak za večer, vredi razmotriti mogućnost smešnih ili dosadnih nesporazuma. Vaga, malo je verovatno da ćete uspjeti da izbjegnete gužvu na početku dana. Međutim, ovo najverovatnije nećete željeti, poslovi će biti prijatni. Neke vage će dobiti sjajne vesti iz daleka i inspirativne predloge. Verovatni su neočekivani sastanci sa starim poznanicima koje ste propustili. Možda nije naročito plodan dan, ali ako se fokusirate na stvari koje znate, mnogo ćete uraditi. Možete da završite neke stvari koje ste započeli ranije, napravite zalihe. Druga polovina dana je pogodna za kupovinu, uključujući i neplaniranu. Posao. Prva polovina dana ostaće upamćena po finansijskom uspjehu, rastu prihoda. Nećete zavisiti od finansijskih obaveza. Pozajmice, mikrokrediti, kreditne kartice, optimizacija duga će biti uspješna. Dobro ćete se slagati sa ljudima, a posebno sa kolegama na poslu. Zdravlje. Zdravlje vas danas neće izneveriti. Međutim, to nije razlog da posao nosite kući ili radite prekovremeno. Posao neće otići nikuda, ali psihički stres i hronični nedostatak sna će uticati na zdravlje u budućnosti. Ljubav. Za vagu, ovaj dan može da počne na veoma romantičan, ali ne baš specifičan način. Moguće je da će im jutarnji planovi ostati neostvareni zbog okolnosti ili nedostatka motivacije. Veče može da stvori prepreke za romantičan susret u vidu posla i obaveza. Škorpija, dan će biti pun iznenađenja, ali to vas neće sprečiti da ostanete mirni i donosite informisane odluke. Za razliku od drugih, nećete se zbuniti u novoj situaciji, brzo ćete shvatiti kako da postupite da biste uspeli. Verovatno će u pomoć priskočiti ljudi koje ranije niste smatrali svojim saveznicima. Dugogodišnje prijateljstvo može početi zajedničkim delima. Biće prilike da se okušate u nečem novom, da naučite nešto što će vam uskoro dobro doći. Mogu se pojaviti neke poteškoće, ali one vas neće sprečiti da postignete svoj cilj. Posao. Ostvarit ćete željeni uspjeh u karijeri jer ćete pokazati svoju energiju i samopouzdanje. Popodne će se desiti neočekivane promjene koje će vas primorati da promijenite svoje planove. Zdravlje. Danas će od vas dan zahtevati munjevitu mobilizaciju energetskih snaga. Do večeri ćete biti psihički i fizički iscrpljeni. Ali pošto je dan ekonomski uspješan, rezultati investicije će vas zadovoljiti. Dopuniti energetski balans pomoći će aktivnim sportovima i pravilno izbalansiranoj ishrani. Ljubav. Danas će se ljubavna sreća osmehnuti škorpionima u drugoj polovini dana. Za ovaj period mogu bezbedno da planiraju romantični sastanak. Ako je ujutru situacija nejasna i nemoguće je napraviti plan, ne brinite, uveče će vam sama situacija reći pravac pažnje i neophodan tok akcije. Strelac. Biće vam potrebna sposobnost da se slažete sa ljudima i nađete pristup njima. Zahvaljujući vašim diplomatskim sposobnostima, sukobi koji su svima dugo otežavali život ostaće u prošlosti. Biće moguće dogovoriti se sa novim poznanicima o zajedničkim akcijama, pridobiti podršku onih od kojih mnogo zavisi. Neće sve biti lako, ali neće biti nepremostivih prepreka. Brzo ćete se odlučiti za prioritete, ne gubite previše vremena na sitnice. Veče će porodičnim predstavnicima znaka doneti dobre vesti. Posao. Vaša aktivnost danas nema premca i stoga ćete se briljantno nositi sa svojim profesionalnim obavezama. Pokušajte da budete ljubazniji sa svojim kolegama jer ne mogu svi da rade vašim brzim tempom. Zdravlje. Neozbiljnost predstavnika znaka primorava ih da uvek deluju na štetu svog zdravlja. Glavni uzrok bolesti strelca je ekstremna razdražljivost.
Zvezde vam skreću pažnju na vodene sportove. Voda smiruje nerve i tonizira umorno telo. Za procedure je pogodna kontrastna kupka sa biljnim decokcijama ili izlet u bazen. Ljubav. Danas komunikacija strelca sa voljenom osobom možda neće biti dovoljno iskrena, posebno ujutro. Često će se to desiti krivicom druge polovine, ali ponekad će i sami strelci nabaciti veo misterije na vezu. Prilika da se razjasni situacija i vrati poverenje pojavit će se uveče. Jarac. Ostati miran danas će biti teže nego inače. Zbog napetosti emotivne pozadine možete biti nervozni zbog sitnica, brinuti o događajima na koje u drugim trenucima jednostavno ne biste obraćali pažnju. Biće lakše podesiti se na pozitivno raspoloženje čim pronađete zanimljiv slučaj. Mogući su gotovinski primići, uključujući iz neočekivanih izvora, kao i vredni korisni pokloni. Druga polovina dana je pogodna za rješavanje svakodnevnih pitanja. Biće prilike za korisne kupovine. Posao, dan pun izgleda za karijeru. Menadžment će vam ponuditi višu poziciju. Ako ste sigurni da možete da se nosite sa novim obavezama, onda pristanite na ponudu. Biće vam potrebno dovoljno znanja i iskustva da se pokažete kao odličan profesionalac. Zdravlje. Razmislite o razvoju uravnotežene dijete za sebe. Negativni životni faktori dugo su potkopavali vaše blagostanje prekomernom masnom hranom i banalnom lenjošću. Ljubav. U prvoj polovini ovog dana zaljubljeni jarčevi će patiti od neizvesnosti trenutka, mogu biti sumnjičavi. U popodnevnim satima situacija će početi da se popravlja, raspoloženje će se popraviti, nepotrebne sumnje će se raspršiti, formirati se planovi, uspostaviti emocionalni i duhovni kontakt sa partnerom. Vodolija. Misli važno. Danas ćete možda imati sjajne ideje i bit će prilike da testirate neka stara nagađanja. Neke vodolije će dobiti vesti koje će im pomoći da odluče o planovima, odluče na šta da se fokusiraju u bliskoj budućnosti. Verovatno ćete danas biti previše zauzeti svojim poslovima, a vašim voljenima će možda nedostajati vaša pažnja i podrška. Pokušajte da održite obećanja koja ste ranije dali. Nemojte otkazivati porodične događaje ili sastanke sa prijateljima radi rješavanja svakodnevnih problema. Posao. Očekuje se teško radno okruženje, ali zahvaljujući vašoj društvenosti, moći ćete da otklonite sve nedoslednosti. Druga polovina dana bit će praćena blagim umorom, ali generalno dan će doneti mnogo korisnih stvari. Zdravlje. Sklonost vodolije prehladama je veoma visoka. Da se ne biste razboleli, neophodna su umerena aktivna opterećenja, mirno stanje uma, dobar odmor. Ljubav. Na današnji dan, lični život vodolije može da se odvija pod znakom pitanja. Mnogi vodolije će zanimati kako će se roman dalje razvijati, ali verovatno, radoznalost neće biti zadovoljena danas, već za nekoliko dana. Nedostatak jasnoće može biti ispunjen nejasnim fantazijama i nagađanjima. Ribe. Dan teško da je pogodan za važne stvari i ozbiljne odluke. Neće vam biti lako da pravilno procenite situaciju, mnogo toga će se vidjeti u suviše sumornom svetlu. Razmislite o tome šta vam može pomoći da dobijete pozitivno raspoloženje. Nađite vremena za zanimljive i prijatne aktivnosti, komunikaciju sa ljudima koji znaju da vam pomognu. Ne bi trebalo da pravite spontane kupovine, malo je verovatno da će biti uspješne, uskoro ćete požaliti zbog potrošenog novca. Ali za putovanja, dan je sasvim prikladan, zahvaljujući njima, na mnoge stvari ćete gledati na nov način. Posao. Dan je obećavajući, jer se očekuju promjene u karijeri. Možda će vam menadžment ponuditi novu poziciju. Samo će vam biti teško da odredite prednosti i nedostatke ove pozicije. Nema potrebe da se donosi ishitrena odluka danas. Na kraju dana očekujte zamke, mogu se pojaviti problematični momenti u situaciji. Dovedite sve svoje trenutne poslove u red. Zdravlje. Danas morate pokušati da izbegnete sukobe, moguće mentalno preopterećenje. Također je vredno obratiti pažnju na fizičko zdravlje, moguće su komplikacije starih bolesti. Danas je povećan rizik od povreda. Ovaj dan je dobar za odlazak u salon, razne kupovine. Ljubav. Danas ljubavne ribe čeka sreća u drugoj polovini dana.
U ovom trenutku će dobiti potrebnu kontrolu nad situacijom ili sopstvenim osjećanjima, mogu računati na udio sreće i srećnu priliku. Ako ih je ujutru mučila neizvjesnost, uveče će biti prilike da se razjasni situacija.